jel fakat je? Moguće ovo. Palo je nešto iz zraka. Šta je to palo? What is this, man? Pa znao se šta je palo jebote. A znaće se sutra, vjerovatno. Ugrađeno policijskim trakama ovdje, naravno započeo očevid koji će sigurno trajati dugo u noć. Informacije službe policije šuju. What the fuck? Šta je ovo grunulo ovdje? Pao avion. Pa gdje je avion? Kak je pao avion? XXX. Nemoguće da avion može plin roknuo nešto, ak nema pojma. Pa da je avion, znalo bi se odmah da je Da avion. je, ulazi avion. ono, i ovi isto novine mi idu na kurac, jebote. Da fuck je, ono, sa neko usikom mjesec, znaš, i ono, sletio je NLO. Mislim, ovo je grozno, ne znam šta se desilo je. Moguće da je baba u pravu što je rekla nešto, neke možda instalacije ispod zemlje, nešto puklo, šta znaš. Svašta. Neka dobro vam men dođe za kontent. Jeboli te kontent, ti bi da se zarati samo rad kontent. Moguće da je plin ili kako, može neke, nešto ispod ono cijevi neke pa da su pregrejale, nešto je puklo, šta znam. Nisam pametan za to, ali ono.